ne mogu da je gledam zato što ću da je počupam ovdje, neću sebi da pravim probleme. A ne, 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 nemoj se sada zavraš na taj nivo. Ne, ali on lud prolazi pored tebe kao pored ruskog groblja. Sad solence? Recite, si dobar. Šta je Anita, draga Anita? Ko te sikira? Niko. Tako slatka, tako tužna. Bože baš, dragi. Baš. Bože dragi. Baš. Bože dragi. Prođeš je pored nas i pored mene ko pored. Lele. Ja s tobom uopšte večeras tu. Nego? Samo sa njom stojiš. Šta je bilo što služilo? Čovjek prođe Lada sa Anom i ode u pičku materinu, od tamo su bili. Sve kako? Vreme. Kako, pa lepo. I mi stojimo ovdje nas gdje oni prođeš u kupaj trskog robi. Znam misli? Bože. Pa što se dešavalo? Pa ste pričali? I ode s Anom. Ma što te briga više za njega? Okreni mu leđa i onda će on da trči za tobom. Ti si najlepša ovdje u kući. Trebaš da budeš, da imaš stav. Ne da trčiš za njim. Pa krenula si ga emocije, zajebano. Da. Jebeno. A on ne zna s kojom će pre. Više. Nemam komentara. Ajde unutra, hladno jedan, šta gledaš? A gde ćeš? Pa gde ćeš sad? Dobar. Da, možda bi bilo i najpametnije nego da se nerviraš i da se tu mrzneš ili uđi. A da ideš tamo da se zabiješ i da plačeš, čemu to? Negdje gdje je najbliže, pošto voda ne zvuči. Mislim, ja ne znam šta da joj kažem, jebeno. Ja sam u šoku. Pa šta ćeš radiš sad? Znači, koliko mi pali samo da je počupam, da je ubijem ovdje? Šta si, šta ti dobiješ s tim, ljubav? Namjerno me provocira. Pa nije mi ona problem, nego on. Da. Šta ti je ona kriva? On je kriv. Mislim, kogod da je. Realno. Šta, ne možeš ovdje? Pa tako? Pa nije kriva devojka, kriv je on. Pa ja kažem, realno nije što ona je kriva. Dopustio, realno. Ne, on je njoj dopustio da mu priđe previše blizu. I spavali su zajedno. Brate, ti ga spavaš s nekim, zna se šta je to. Bili su zajedno, non stop šetali i njuškali se ovako, onako. Sada je jedno pored drugog i sad kao razumiš. Jebi ga. Ja sam ovdje negdje ostavila... Lako, sine, nemoj da padne, samo ne možemo ti dižati. Aj, nemoj plakati. Aha, tamo, ujezdo. Šta će ti staviš ovdje? Ništa. Ne, ubijem. Ne, ukusim. A nije ona kriva, ljubavi? Jeste, jesmo. Ona se nam... A ne može on njega da natjera srce? Ako može neko nekog da natjera, ako neće? Da, on ima pravo, brate, da neće da budu s njom, razumeš? Pa ima. Ali... Opet, ona njemu, šta si mu rekla u izolaciji, pa je on... Nešto si mu rekla, postapati imali komunikaciju. Ma pričala mi, jak pitan si gledala, trebam da ti perem nešto i tako pričala. Malo prije pita gdje su mi naučare. Komuniciramo mi. Dobro, jeste li razgovarali uopšte o vašem statusu? Ne. A to je tvoja greška, treba da si ja potrebno nešto u tebi. Ovako ne znaš na čemu si, kao nešto tu ste skupa, niste... Pa glupost, brate. Pa ne, oni nisu pričali o njihovom odnosu.
kako god se zvao. Znam, po meni ovo nije veza ozvaničena. Ovo nije ni fair što on radi. Nije, ali nije ni ozvaničena. Ona sve ćuti, čeka možda njegov prvi korak da nešto kažu, preduzmu, nema pojma. Ne mislim na seks, gluposti, ne mislim ništa loše, nego moraju da definišu status. Nemo, ja sam njoj juče rekla da moraju da pričaju, sedu pa da naravno, pričaju. A ne idem da ti operujem gde ste naočari, pričaj o vama. Sad ste tamo sami, brate, sedite, pričajte. Da pa znaš na čemu si. Zato vas si stavio, mi će da pričate. Da, on neće pričati. Da. Morat će sutra za stolom. Sutra su pitanja gledalaca. Mislim, nije fair da te neko tako zajima. On ga ljubi, ono je treba ovako nešto, mislim, grli ga, ljubi ga. Vidi, nije fair, ali to nije ozvaničena veza. Oni su spavali zajedno, su se agravili, se poljubili, se okej. Okay. Rade to i ostani parovi. Ali oni bi trebali, ako su par, da ozvaniče vezu, jebote, ali on se ne izjašnjava. Slažem se. Znači, on se ne izjašnjava. Što jebem li ga? Nemoj da plačeš. Jer on se ne obazire uopšte, znači ne interesuje. Klasičan muškarac, svi muškarci su govna. Šta tu nije jasno? I ne bude se ponižavaš, jebote. Lepa si kulutka, ja ne znam, znaš ono mi. Meni žao. Se ja njega volim, on je moje dete, ali žao mi i ona je pred... Šta da prigrneš? Ne mogu da vidim. Ne znam kako hoću da ga pozovem da pričam. Pa kad budete otišli u izolaciji, on će odmah da legne. Pa dobro, ti mu friđi. Sedi na dušek i priča s njim. Sedi na dušek pored njega pa i kaže, ajde konačno da porazgovaramo da znamo na čemu smo, šta se dešava. Da li da se nadam, da li da se ne nadam. Teško mi je. Zaljubila sam se. Šta kaži? Govori na temu vas... Da znam da li da se nadam, da li da očekujem nešto, da li da ne tako očekujem. Tako je, reci mi, ako ne, ništa, brate. Da me voziš. To mora tako. Inače, bit ćeš ovako stalno u tom stanju. Šta je problem da ga pitaš? Jel se stidiš, jel ti je neprijatno, jel šta? Jebate, kad si, ono, kad smo se upoznali, kad si ušla slobodna, komunikativna, drska, razumeš, sad si odjednom potonula, nemoj to da radiš, moraš zbog sebe da definiše status. Ovo je katastrofa, mučenje. Baš bez veze. Bilo bi dobro kad nas drvo postalo na ostrvo, posle izolacije. Koliko si ide tamo, koliko dana? Dva dana. Pa moraš da ideš kod drveta? Da tražiš zadatak. Da tražiš zadatak. Idi sutra. Idi već sutra ili sad? Idi sad. Idi sad. Šta da kažem? Sad je moment. Da. Kaže lepo, izjasni svoje emocije, drveto, slobodno. Da. Sve reci šta ti je na duši. I kaže, dajte mi zadatak jer ja želim da provedem s njim noć na ostrvu, na Rajskom, da definišem status, ovo je mučenje, ja više ovako ne mogu. Nek ti da večera zadatak. Tako je. Evo ti predlog, na primjer, da ti ja stojimo i da se gledamo u gledalo i celu noć igramo, eto ja ću to gledati. Na primer. Na primer, lupila sam. Idi probaj, javit ćete se sigurno. Idi kad ti kažem, uradi nešto, pokreni kaži, se, da stojiš tu da plaćeš. Da, nemaš ništa od kukanja. Idi, kaže tamo drve to drvo, reci stajaću pred ogledalom, za noć igraću. Ili šta mi god ti ne možeš. Eto, samo da mi daš dva dana na Rajskom, dodim sa Markom i to je to. Ajde, idi, probaj. Ajde, idi. Kaži kako. Pričala sam sa... Jebaću ti Marko, mater, svi me ne gledu kada sam ja. Yeah, that's a little bit.